Končno prihaja na redni spored slovenskih kinematografov. Film Ženska, ki si je otrla solze. To je zgodba o izgubi, zgodba o krivdi in zgodba o preživetju, je v filmu dejala scenaristka in režiserka Teona Strugar-Mitevska, ki je, zelo smo ponosni in veseli, danes tudi z nami. Prosim. Za uvod, Teona, izvolite. Za uvod, najprej navedek treh filmov, ki jih je Teona zdaj kot scenaristka in režiserka posnela. Teona, ja čuda, spominjem slovenske naslove tvojih filmov, da ne bude zadume. Jaz sem iz Titovega Velesa, to je drugi film, ki je bil posnet leta 2007. Prvenec, kako sem ubil svetnika leta 2003 in to je torej tretji celovečerec Teone Strugar-Mitevske. Dragi gospod, dragi gospodin, dragi gospe, če kdo potrebuje prevod, govorila bova v srbskem, srbohrvaškem jeziku, potem naj nas na to opozori, pa bomo prevod zagotovili. Teona, vse tri filmove producirala je tvoja sestra Labina Mitevska in v njima glumila. Da li je bilo neko uopšte pitanje, ko će da tumači ulogu Aysu u tom filmu? Pa nije. Dakle, bit će to Labina, to je to. Da. Pošto Labina je Labina. Tu ništa ne možeš. Labina je Labina kao glumac. Izvanredan glumac, koga dobro poznajem. Ne samo kao sestru, nego i kao glumca. I onda je mnogo lakši rad sa nekim koga poznaješ i koga možeš da modificiraš onako kako što želiš modificirati. E sad, kad sam već to rekla, to ne znači da Labina glumi, mora da glumi u svaki moj naš film. To uopšte nije pravilo. Ali do sada se tako desilo, a ja sam uvek pisala scenarije za Labinu, pošto je obožavam kao glumicu. Ok, i kod Viktorije April prvo ste ju upoznali, pa ste onda malo i ponovo napisali scenariju da bude više za nju i onda ste joj promovili. Kako je išla ta priča, kako ste ju upoznali, kako je ona došla u taj film? Mislim, znali smo da nam treba glumica koja bi eto bila iz Zapadne Evrope. U tom momentu je Labina bila direktor, direktor filmskog festivala Manaki Film Festival, koji je u Bitolju. I onda smo odlučili da eto, pošto smo na Balkanu, i da svake godine jednoj ženi iz filmskog sveta damo nagradu za pridonos u filmskoj umetnosti. I te prve godine je bila Viktorija April, odabrali smo Viktoriju April, ona je došla, mi smo se upoznali. Ja sam u tom momentu već imala scenariju i otkako sam upoznala, rekla ok, daj sad malo da modificiram scenariju zbog toga što je Viktorija veoma specifična i kao karakter i veoma inspirativna. U stvari, ona me inspirirala, onda sam ja radila nekoliko meseci na scenariju, adaptirala i dala joj scenariju. Onako, nisam se nadala na ništa drugo, mislim, gde će sad Viktorija na neki mali makedonski film, neke male žene koja pravi nešto. Nismo puno očekivali, ali ona se javila, verujte, mislim, dva dana posle toga i rekla, ok, igramo film. Radimo ovo zajedno, ja kažem, da si sigurna, pa da. I onda je počela taj naš put. I mislim, u svakom pogledu, veliki čovek, veliki profesionalac, veliki kreativac i jedna kreativna kolaboracija koja je bila na nivou
mislim, na jedan fantastični nivo u svakom pogledu. Ali ipak je bila, eto, chance. Imali smo sreću. I tu je njezina reputacija kao muza Pedra Almodovara. Da li ste se možda toga još i malo i bojali? Mislim, javnost Viktoriju Abril zna na specifičan način. Da li je tu bilo nekih? Pa meni je bilo interesantno baš zbog toga, pošto htjela sam da... znači, ona kao glumica ima kapacitet da, znači, njena, ona može da bude character acting, znači može da bude u komediji, ona može da bude, da glumi u filmu Almodovara, ona može da glumi i jednu ozbiljnu, tužnu ženu, mojem filmu, znači Viktorija ima puno više lica nego što mi očekujemo od nje. Meni je bilo interesantno da je gurnem u tom pravcu, znači da probijem njene neke safety zone, zone sigurnosti i da vidim šta mogu od nje da dobijem van toga što se od nje očekuje. I kako je na to reagovala? Pa ja mislim da je zbog toga i najprije svega i zbog toga prihvatila ulogu. Zato što je sam karakter Helene ponudio nešto što je van toga što se od nje očekuje. I zbog toga je bila ona totalno disponibla, totalno otvorena i u svakom pogledu. Znači, mi smo puno radili. Naravno, ja kao mlad, nisam već tako mlada, ali kao mlad u odnosu na njoj, na nju, mlad reditelj, plašila sam se sad kao radim sa zvezdom, da li ja njoj mogu da... Ali u suštini, onda shvatiš da sve je to, sve su to neki strahovi koji veze nemaju sa životom. Kad ti kreiraš nešto, filmska umjetnost je kreacija više glava. Znači, mora da postoji poštovanje između svih tih kreatora na svakom nivou. Tako da nema tu zvezda, reditelj, ne znam, vozač. Svaki čovjek koji je deo te ekipe pridonese na neki način. I mislim da je važno da se to gleda na taj način. I kad imaš takav odnos, u odnosu isto takav je bio sa Viktorijom i Viktorijin odnos prema cijeloj ekipe, uopšte nismo, znači ako treba da se to ponovi 20 puta, to se ponovi 20 puta. Zbog toga što treba da se ponovi 20 puta da bi dobili to što hoćemo da dobijemo. Tako da je u odnosu na tome bila super atmosfera. Viktorija je rekla da je zapravo prihvatila suradnju na tom filmu ne posle čitanja čitavog scenarija, nego samo prve ove sekvence. Da. Koje ste snimili i u tehnici kadra sekvenca sa nekim specifičnim pogledom kamere. Možda je malo kasnije o tome. A tu je jedna lepa referencija njezinog rada koja je rekla da je za lice na početku filma izabrala ne nešto iz života, što obično radi, nego sliku Krik norveškog slikara Edvarda Munka. To znaš? Da. Da. Ali to je njen rad. To je baš, znači to nije, dobro, to je bio deo naše komunikacije, ali to bila njena lična referenca, znači to je bio važna referenca za njen lični rad na svom liku. Ok, a tebi tu su i jake reference na likovnu umjetnost, te ona je tudi slikarka i grafična oblikovalka i tako naprej. Vizualno u filmu jako je bitno kad radiš i da pročitam izjavu, svaki tvoj film je kao doterana slika.
sa svim detaljima, gotovo ništa ne prepuštaš slučaju, odnosno skoro ništa. Možda nešto o vizualnom na tom filmu, koje su neke možda referencije ili tendencije koje ste preduzeli u radu? A posle ću o tim tendencijama, ali pre toga da kažem, interesantno je to što kažeš, da ništa ne ostavljam slučaju. Mislim da je to je moj problem. Sad kad sam malo porasla, mislim da sam sve više otvorenija slučaju. Mislim da je važno da ta neka, da ta mala čuda koja se dese na za vreme snimanja ili te neke ideje koje su deo neke atmosfere, da čovek treba da bude otvoren i da to primi u samoj kreaciji. Ali dobro, to je nešto drugo. Znači, od posljednjeg filma sam naučila puno toga. Pa i u tom filmu, verovatno. Da, jesam. Ne, ja sam baš ono freak. Nema šanse, baš sam slikar u odnosu kad pravim svaki svoj film, ja slikam svaki kadar. I naravno svaki film ima neke reference na likovnu umetnost, na zavisi od momenta mog ličnog razvoja u tom momentu ili rad na samim karakterima. Ali da, definitivno sam veoma inspirirana od likovne umetnosti. Možda za to je i kriv moj tata koji je slikar i tako dalje. Scenario ima neku tačku kada je krenuo na realnoj osnovi. Da bi se zapravo desilo to što i Viktorija u filmu doživi, bila si svedok jednog samoubistva čovjeka koji se bacio pod prozor. Da. I od toga kako si to spojila sa Makedonijom, sa ovim plemenom o kome želim isto progovoriti, kako je to došlo zajedno, te dve priče? Ne znam, mislim da nikad ne zna čovjek, kad ti počneš da nešto kreiraš, ja pojma nemam kako stvari dođu zajedno. Nekad u snovima, nekad u tugi, nekad kad eto gledaš kako život ide ispred tvojih očiju, nekad dok nešto čitaš, ali uvek se pravi elementi koji su povezani sa tom nekom unutrašnjom borbom ili unutrašnjom potrebom da kažeš tu priču koju hoćeš da kažeš, nekako se to nekako spoji i ti napišeš tu priču. Ja sam veoma bazirana na instinktima. Znači, za mene ja pokušavam da što najviše mogu slušam svoje instinkte, svoje te neke prirodne nagone i otprilike tako i pišem scenarije. E sad, znači ta prva scena, to mi se desilo dok sam montirala prethodni film, bila sam u Pazrizu, vraćala se u 12, 11 i po uveče i ispred mojih očiju, znači na 4 metra od mene, je pao čovjek. I onda sam ja, mladić u stvari, nije ni čovjek, i onda sam ja provela posljednjih 5 minuta njegovog života sa čovjekom koji ja ne znam. I to je bio taj neki trigger, taj prvi moment koji me naterao da razmišljam šta se ovom mladiću desilo, da on napušti ovaj svet. A to je još daleko od priče ovog filma, odnosno dve priče, francuske i makedonske. U makedonskoj priči tu su juruci. Da. Ajde, objasni malo više o tom. Juruci su super. Ja sam sa njima, ja sam njih... pa Boga mi, ja mislim da sam 2 godine igrala oko njih, dansala oko njih.
Znači, to je jedno pleme koje je u centru Makedonije, iznad Radoviša, istočno, u stvari to je istočna Makedonija, ali istočna pa malo centar, ne, više istočna. I, znači, to je tursko pleme koje je došlo za vreme Otomanske imperije i oni su tamo ostali i njih je možda 400, možda 500, to niko im nije prebrojao. I oni žive kao pre jedan vek. E sad, šta se desilo? Pre 10 godina im je država izgradila put do sela i onda su oni počeli da dolaze u grad i počeo je njihov život da se menja. Znači, to je veoma patrijarhalna sredina gde devojčice nikako ne idu u školu i kako i u samom filmu, znači, žena se prodaje, bla, bla, bla. Ali oblači se u neke boje koje su totalno fantastične, znači, vizuelno je totalno modernistički videti njih. I meni je bilo interesantno, znači, u prvom momentu scenarijo nije bio napisano za jednu ženu iz Juroke, nego je bila jedna, znači, devojka koja je u jednoj tradicionalnoj sredini. Ali kad sam ja videla Juroke i ono što se snima dešava, onda sam mislila, Bože moj, znači, ovo je Evropa, jeste Makedonija, nije deo Evropske unije, ali ovo jeste Evropa. Znači, ovo je jedna druga slika Evrope, koja otprilike malo po malo se menja. Znači, nešto što polako ide. I onda sam mislila, ok, snimam na filmu, možda je ovo jedini posljednji moment da ja njih uhvatim i ovaj njihov način života, tradicionalni života, pre nego što sve to ode u vazduh. Dakle, pokušavali ste zabilježiti nekako? Pa jesam, mislim da je... To je dakle realistički što vidimo. Totalno. Njihov način života. Znači, to je... Meni je trebalo 2 godine da ja budem prihvaćena u toj sredini, da mogu kod njih da snimam, da... Znači, to je baš bilo... možda sam trebala i neki dokumentara da snimim dok sam radila. Jeste, imam dosta materijala, možda bih nešto mogla da uradim od toga. Ali, bilo mi je interesantno da, eto, pokažem i to lice. I onda kontrast, naravno, sa svetom od Helene i tako dalje. Metklic, če ima to kakšno vprašanje, če bi se želio uključiti u diskusiju, kar? Imamo pri vas mikrofon, tudi za vas. Dobro, lahko nadaljujeva, ali imate že dovolj. Pitaš li na pitanje? Ja, ovako, između našeg razgova. Ja mislim da je teško, uvek je teško, mislim, moj iskustvo je posle ovog filma, pošto je malo težak, ali imajte hrabrosti, ja sam ovdje. Kako je u film ušla muzika Arva Perta? Kako? Pa... Radila sam sa kompozitorom, pa makedonskim kompozitorom, nisam bila srećna. I onda Arvo Pärt, on funkcioniše na svakom filmu. I malo mi je krivo što sam mu potrebila. Zašto? Pa zbog toga što Arvo Pärt funkcioniše na svakom filmu. Znači, on je to, mislim, ja mogu da citiram, barem 10 drugih filmova, mislim, ta muzika je fantastična, mislim, fantastična, ja je slušam dok, ali je, možda previše koristimo, pa čak i ja. I to ste bukvalno s montažerom u montaži. Da, i to se tako, ovako, poklopilo, ja kažem, okej, meni niko drugi ne treba, nego, a Arvo Pärt koji košta, ali eto.
Bili smo, mislim da sam trebala, eto, da mogućnost nekom drugom. To mi je malo krivo, ne ništa protiv Arvoparta, ali... Imamo vprašanje? Komentar. Sam htjela ti reći da nema da brineš, jer je slika tako jaka da se muzika ne primijeti. Znaš, znati. Arvopert, idealna glazba za film, tako je li slišiš? On uvek. Ja ne vodim puno muziku u filmu i onda svaki put kad počnem film kažem ovaj film nema muzika. A moj prethodni muž je kompozitor i onda sam mu dala za svaki film da radi muziku za Kako sam ubio sveca, za Ja sam od Titovog Velesa i onda smo se razvili pre nego što sam radila ovdje. Tako da je moguće da sljedeći film nema muziku, daj Bože, da. Da ne nađem do toga nekog muža koji je muzičan, mislim. Ne znam se. Ali možda... razumem to da u filmu ne mora biti muzike, mislim. Zato što zvuk, na primjer, meni je mnogo važan, meni je mnogo važan rad na zvuku filma. Znači, zvuk jeste muzika, zvuk jeste duša filma. Zvuk jeste, znači, dizajn zvuka je disanje, breathing filma. I to je na neki način muzika u mojoj idealnoj slici šta bi film trebao da bude. Često spominješ sljedeći film koji nije daleko. Ne. Kada snimate? Pa sljedeći film snimamo u... Ovo je buduća kao reklama. Sljedeći film snimamo u aprilu, da. I zove se, nisam ti rekla, When the Day Had No Name, kad dan nema imena. Šta još možeš, odnosno želiš da kažeš? To je u suštini prvi moj film te ne pričam o ženama. Znači, priča je 24 sata u životu šest mladih ljudi, šest tinejdžera. A zašto sam odlučila da pričam o toj priči? Zbog toga što me interesuje nemogućnost budućnosti balkanskog muža. Okej, interesantno. Mislim, da li u tom filmu će glumiti Lavina? Pa ne, ima mala uloga koja moguće trebam da joj predložim. Nismo još uvijek razgovarali. To je bilo jedno od mojih pitanja, da li sljedeći film govori o ženama na Balkanu? Pa jeste, indirektno. Preko muža. O muškarcima. O mladim, budućim muškarcima. Šta se može reći o ženi na Balkanu kroz ta tri tvoja filma? Negde si spomenula da zapravo ne voliš način na koji je žena prikazana u balkanskim filmovima. Jer je samo neka žrtva. To mi nije, mislim, sasvim jasno. U tvojim filmovima žena se bori. Ali nije neki tipičan herojski lik, dosta je samodestruktivna i tako. Ali poduzima akciju, to je tačno. Što sam možda i rekao i previše, molim za komentar. Pa ne, pojma ne, malo je, znaš, to je... malo je komplikovano. Možda sam i malo zbunjena u odnosu toga. Zato što... uvek kažem da... Znam da većina ljudi im je dosadno da čuju to, kao mi žene nismo isti kao muži, ali to je fakt.
Значи, филмска индустрија е индустрија мушкарца. Например, сад сам била у Бриселу у једној книжарници, гледала једну књигу најбољих 50 светских директора фотографије. Значи, од пре 100 година до данас. Тамо није била ни једна жена. Извини, па није могуће. Pošto ja lično znam barem 20 evropskih fantastičnih direktora fotografije, pa nije moguće da u tih 50 nema ni jedna žena. Tako da... A tvoj četvrti film? Pa četvrti... Ko će biti direktor fotografije? Pa bit će žena. Bit će žena, još uvijek razgovaramo, ali... Ne znam šta je bilo pitanje. Pitanje je bilo, pitanje je bilo o ženi i našoj poziciji. Pa, ja pričam o ženama zbog toga što sam žena i funkcionišem i mislim da još uvek nismo tamo, nismo jednaki. Možda smo na papiru. Jednaki, ali ima još puno posla u tom odnosu. Ali sve je to pozitivno zbog toga što valjda ćemo da postanemo jednaki pre nego što uništimo zemlju, mislim, pre nego što se sve, mislim, dobro, ovo je malo. Antiutopija. Kakšno vprašanje? Ja? Tam zale? Sva tri filma ste snimili na filmskoj ulici Kodaku i sad me zanima sljedeć će biti na filmskoj ulici? Ne. Neće. Neće zbog toga što ću pokušati da uradim nešto što do sada nisam uradila. Hoću da ga snimim na handheld. I onda mi je video praktični. I malo se plašim toga, zbog toga što neću da imam taj kvalitet tog grejna, znači same strukture, ali mislim to se sada dešava, znači napuštamo film, idemo ka digitalizaciji i u jednom momentu svi moramo da... Mislim da u suštini nije mi toliko važno. U jednom momentu sam pričala važno je. U suštini moramo da shvatimo da tehnologija je samo da li ću ja napisati scenario sa olovkom ili na kompjuteru. Na kraju krajeva nije važnije nego sama supstanca, ideja koju hoću da prenesem. Tako je i sa filmom u odnosu na HD tehnologiju. Važno je to što hoću da kažem i kako hoću da kažem, a ovo je samo sredstvo. Koji upotrebljavamo. Ali bit će vam žao i koja je ta razlika, šta ćete izgubiti, pošto ste likovnica, šta gubite sa digitalnom slikom u odnosu na Kodak? Definitivno će mi biti zbog toga pokušat ću da dobijem najbolje što mogu u odnosu te tehnologije i da vidim šta, ali to je to, progres je progres i to moramo, ne znam, mislim da nije, ne trebamo to da shvatimo kao kompromis. Mislim da je važno da shvatimo da nije to kompromis, nego je jednostavno mogućnost. Čekaj, kakšno prašanje?
možda za kraj, na kratko se vratimo na Viktoriju April. U špici filma piše The Making of Viktorija April. Da, ona je napravila mali film, to je super. Znači, napravila je mali film, ona je snimala za vreme samog snimanja sa svojom kamerom i onda izmontirala, tako da postoji mali film on making of koji je napravljen od Viktorije. Možemo li ga vidjeti, možda na YouTube-u ili nekako? A nismo ga još uvek stavili, ne znam zašto, to pitajte Labinu. Okay. Prenesi poruku, da. Ajde stavite na internet. Stavit ćemo. I u tekstovima oko filma kaže, to je prva saradnja Viktorije April i Teone Strugar-Mitevske i najverovatnije nezadnja. Da. To nisam ja izmislio, to piše. Da. Nije, sljedeći film ne, ali već sam napisala jedno scenarijo o tri žena u jednom stanu i mislim da jedna od uloge je za Viktoriju. Super. A koliko još ima scenarija na stanju? Kad sam se razvela, bila sam strašno depresivna i onda sam rekla jedini izlaz iz ovoga je pisati, kreirati i onda sam napisala toliko scenarija, to je strašno. Mislim, kad nekome kažem, oni će da kažem, reći će ti, to je ludost. Ali ima dosta, e sad nije sve dobro, naravno. Ali ima nekoliko koji su solidni. Radujemo se. Še kažeš obrežanje? Lepa, en lep aplauz. Zapravljamo s tega ljudska. Hvala lepa. Hvala lepa. Ostanete na pitačku. Hvala.